Dame i gospodo, otvaram 69. sednicu Odbora za ustavno pitanje i zakonodavstvo. Za ovu sednicu predlažem jednu tačku dnevnog reda, razmatranje amandmana na predlog zakona o energetici koji je podneo Odbor za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku. Ko je za ovako predloženi dnevni red, molim vas da se izjasnite. Devet za, da li je neko protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor jednoglasno prihvatio predloženi dnevni red. Prelazimo na dnevni red. Na član 140 predloga zakona o energetici amandman je podneo Odbor za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku i na član 265 amandman je podneo Odbor za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku. Moj predlog je da oba amandmana ocenimo da su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Otvaram diskusiju da li se neko javlja za reč. Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i pitam članove odbora koje za to da ocenimo... Pitam članove odbora koje za to da ocenimo da su ova dva amandmana u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. 10 za, da li je neko protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da su ova dva amandmana u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Budući da smo završili sa dnevnim redom, zaključujem 69. sednicu.